teška utakmica i neizvesna do samog kraja. Zvezdala imala je priključak celu utakmicu, ali smogli smo snage, nismo dozvolili da nam se toliko približe i triumfali smo posle dužeg perioda. Tačno, imali smo prednost, ali sve to bilo sitno, 2-3 gola razlike i to je veoma nezgodna prednost, jer za čas mogu da nas stignu i da preokrenu rezultat. Jeste, tako, kao što sam rekao, derbi kao derbi uvek ima svoj značaj i da li su tu navijači, da li nisu, uvek je teško igrati, ali svi mi volimo da igramo.